Kao što smo najavili, Miloš Banđur u studiju. Dobro jutro, dobrodošli, gospodine Banđur. Dobro jutro. Evo, videli smo malo pre konstitutivnu sednicu gradske opštine Palilula, bila je Niška Banja. Imali nekih najava, naznaka kada bi mogli da očekujemo gradsku konstitutivnu skupštinu? Pa dobro, zahuktala se taj proces dovršetka izbornog procesa. Znači, jedna po jedna gradska opština će da konstituisaće svoje organe. Imaćemo uskoro za koji dan i sednicu skupštine grada, tako da će time taj proces biti... I već je nekako data naznaka da će to biti stara nova koalicija, je li tako, socijalista i Srpske napredne stranke? Pa ja to ne mogu napred vam kažem. Ali sudeći po iskustvu iz ove dve opštine, naslučuje se. Ajde neka bude tako, ali ja to zaista ne mogu da potvrdim zvanično još uvek. Bez obzira, razumljivo, očekujemo najpre sednicu gradskog veća, je li tako? Ne, očekujemo pre svega zvanične pregovore sa potencijalnim koalicijnim partnerima, jer oni još uvek nisu obavljeni, sve na nivou razgovora. E sad, kad smo kod tih pregovora, kao i ranije, tako i sada, ponavljam onu stvar da tema budućih pregovora ne bi trebalo bude gruba podela javnih preduzeća po političkim partijama. Recept koji se ranije primenjivo. Da li je to izvodljivo? Hajde kažemo, šta iskustvo pokazuje, gospodine Banđur? Da li je to dalo očekivane, očigledno nije očekivane rezultate, kada, recimo, jedno gradsko preduzeće bude odgovornost predate jednoj političkoj partiji? Kako vi gledate na to? Mi prošli put nismo bili nešto u poziciji da previše biramo i previše uslovljavamo. Imali smo daleko najveći broj odbornika, dobili smo jednu trećinu gradske vlasti, ne računajući mesto gradonačelnika i nešto više većnika nego ostali. Tako da je u percepciji običnog građanina bilo da SNS drži vlast u Nišu, a SNS je zapravo imala nešto više od jedne trećine vlasti. Ovog puta izborni rezultat, a to je gotovo polovina odbornika, omogućava nam da nekako lagodnije i komotnije razgovaramo sa potencijalnim koalicijalnim partnerima i da postavimo uslove koji su po nama neophodni, osnovni, a to je saglasnost oko političkih ciljeva. Mi imamo viziju u kom smeru treba da se razvija grad, u kom smeru treba da ide reforma javnog gradskog sektora i uprave i javno-komunalnih preduzeća. Naravno da tražimo one koalicijalne partnere koji će imati istu ili sličnu viziju, odnosno pogled na te stvari. Kako se vrši podela odgovornosti? Podela odgovornosti se uvek vrši srazmerno snazi. To mi se dobro da ne podela vlasti, nego podela odgovornosti. To je podela odgovornosti u suštini. Onaj ko dobije mogućnost da upravlja određenim sektorom, on u stvari dobije odgovornost da taj sektor vodi i on je odgovoran pred građanima koji će kasnije na nekim sledećim izborima oceniti njegov rad i proći će onako kako ga građani ocene. I to što se mi često pojavljujemo u medijima i u TV emisijama, gde govorimo o određenim gradskim komunalnim problemima, to je u stvari naše povremeno raportiranje građanima po određenim temama, po određenim pitanjima. Znači, ja to više gledam kao podelu zaista odgovornosti, jer situacija u gradu nije jednostavno, ne samo u gradu, nego uopšte u javnom sektoru Republike Srbije, u državi, u drugim opštinama i gradovima, tako da ovo je zaista više podela odgovornosti. Nema tu nekih privilegija. Davno su prošle vremena kada su direktori mogli da zapošljavaju desetine i desetine novih radnika. Ovi sadašnji direktori su suočeni sa problemom smanjivanja broja zaposlenih, sa dilemom kako će da naprave novu sistematizaciju sa manjim brojem zaposlenih, koga će to i po kom kriterijumu da stave na listu za tehnološki višak, tako da nije više lagodno biti ni gradonačelnik, ni gradski većnik, a boga mi ni direktor javno-komunalnog preduzeća. Velike su to dileme. A i boga mi situacija je transparentna, pa i kad se usudi neki direktor da po nekoj liniji neodređeno vreme već zaposli nekog, to bude ovoj tema razgovora u gradu. To jeste bitan moment i uloga medija. Tako je, vidite, u odnosu na možda neko bivše vreme, sada se sve zna i sve je transparentno. Čim neko nekog negde zaposli, to se odmah dozna i onda se danima i nedeljama o tome diskutuje, pa se proučava i
statut, eventualno rodbinsko stablo, da li je to po stranačkom ili rodbinskom osnovu ili po nekom drugom i tako dalje. Sve se danas vidi, sve se zna što je dobro. Javnost u svemu treba da bude obaveštena i svako od nas ko radi treba da radi transparentno. Onaj ko radi odgovorno, ko radi pošteno, ko radi onako kako se obavezao da radi, on nema razloga da bilo šta krije. A nije zgodno. Nije zgodno. Nekada su se ljudi tukli da dođu do nekih mesta gde može da se napreduje u svakom pogledu, gde može da se zaradi velika plata, veća plata. Nekada je to bila privreda ili nešto vezano za privredu, a danas za javni sektor gde je plata takva kakva jeste, stabilna, ali veća nego prosek. Nekad je bilo popularnije raditi u privredi, odnosno u realnom sektoru gde su i zarade bile bolje, gde je bilo prosperitetnije za pojedinca. Javni sektor je nekako bio u senci realnog sektora. Evo kaže administrator, pisar, neki zarađivaće toliko i toliko. Realni sektor u krizi, javni sektor je nešto čemu svi teže. Obično kada vas neko prolazu na ulici ili u porodici ili bilo gde pita za posao, pita je li ima nešto u nekom javnom preduzeću, ustanovi i tako dalje. Znači da ljudi ipak ocenjuju ta radna mesta i tu vrstu zaposlenja kao nešto najbolje što mogu da dobiju u ovom trenutku. A ima i onoga da kod jednog dela naših, da kažem, sunarodnika i građana uopšte Srbije, postoji neka težnja još iz vremena socijalizma da se uđe u neku hladovinu nekog javnog preduzeća, da tu protekne 8 sati uz kaficu, novine, razgovor, da se nešto malo poradi, da se malo iziđe do grada i da se dobije sigurna plata. Danas u realnom sektoru jako teško zarađuje, ljudi mnogo rade, a plate su zaista niske, odnosno mnogo niže nego što bi to realno trebalo da bude, tako da javni sektor jeste privilegija i zato se ja zalažem i zato se mi zalažemo u celini da se vodi računa kad se zapošljava u javni sektor, da to ne bude više ljudi iz iste porodice, da to ne bude po nekoj vrsti protekcije, urgencije, jer ipak i tu treba uvesti, da kažem, neku pravdu, neku pravednost. Iako je zapošljavanje sada minimalno, ono treba da bude na neki način pravedno. Ako je neko zaista ugrožen i u teškoj socijalnoj situaciji, a stručan je da neki posao radi, njemu treba dati prednost. Vrlo skoro, ja kažem kad sam prikupljao podatke iz prošlog mandata, kad sam seo u većničku fotelju i kad sam upoznavao rukovodioce javnog komunalnog preduzeća u gradu, ja sam zapravo primetio da su tu kompletne porodice pa i familije. I to je interesantno, gospodin Banđer kaže, ja idem u penziju, ali neću u penziju dok mi ne zaposle dete. Ne, čak ni to nije bio uslov. Znate, oni koji su nekada bili bolje pozicionirani, oni ni to nisu morali, nego su istovremeno i oni, supruga, i jedno dete, i drugo dete, i brat, i snaja, i svi. E, kod onih koji su imali manje utice ili su bili obični radnici, oni su eventualno mogli da odlaskom u penziju zaposle svoje dete i tako dalje. Ali taj nepotizam i taj protekcionizam u javnom sektoru, u situaciji kada je zemlja u krizi, kada je naći posao pravo blago, prava dragocenost, nije dopustiv. Jednostavno, tu moraju da se unesu elementi pravednosti. Da, i to je loša poruka za one. Ajde sad, ja imam privilegiju da radim u javnom sektoru, čekam penziju da oslobodim svoje mesto za dete i sad, ajde, možda i u nekim vremenima od pre 30-40 godine to imalo smisla, ali kada taj sektor nije bio popularan, to jeste bio običaj i to je bilo u senci, kažem, u senci zato što ljudi nisu ni nešto pretrano želi da rade u tom sektoru. Ja znam da kad sam bio dete, da su deca poštara uvek mogla da se zaposle u poštu, ne znam, radnika Telekoma u Telekom, dete lekara je obavezno postojalo, medicinski radnik i tako dalje, ali vremena se menjaju, a i da se ne menjaju, da se ne menjaju interesovanje, mislim da nije pravedno. Ali pazite, ako vi idete sistemom da u neko preduzeće ili ustanovu primate decu onih koji su tu radili, vi dolazite u opasnost da vi primate nekoga koja možda ne treba u tom trenutku. Znate, vi trebate da primite na posao samo one kadrove koje vam trebaju. Nekada ih ima među srodnicima oni koji su radili, ali nekada ih, Boga mi, i nema. I onda poštovati taj princip nije dobro. Miloše, predlažem da čujemo gledaoce. Ajde, čujemo, naravno. Dobro jutro, izvolite. Dobro jutro. Slušamo vas, pažljivo. Kraj telefona, Veselinović. Drago mi je, gospodine Veselinović, izvolite. Evo ovako, hteo bih da postavim pitanje gostu vašem. Da li on veruje u to što priča? Da li bi on meni dozvolio kao vrhunskom stručnjaku, da je direktor toplane ili bilo šta, da ja dođem na to radno mesto,
da budem njegova konkurencija, to sigurno neće da se desi. Nemojte tako da nam pričate, gospodine Banđuru. Ja znam o čemu se radi, da mi nalazimo se u jednom kapitalističkom društvu, sama reč kapital znači dobitka nekakvog novčanog sredstva, jedinice, veće pare, sve to što ima. Koliko ste vi učinili kao jedan vječnik za nas, građane, u vezi toplane, da li ste se pobunili protiv bivšeg direktora, da ne dozvolite sve takve akcije koje su imale. Sve te stvari, znači, koje su se održavale, zahvaljujući vama, su opstale. Nemojte tako da nam pričate, kažite nam realno šta je i kako je, da jednostavno više ne uznemiravamo, da ćutimo, da stežemo zube i više da ne znamo šta da radimo. Puno hvala i prijetno. Hvala, toplana. Evo odgovor. Znači, prvo, ja nikada nisam bio u bilo kakvoj komisiji koja je bila direktor, bira direktor ili u nekoj poziciji da selektujem kadrove za direktore, zna se kako se to radi, prema tome ne mogu da dam neku svoju iskustvu, ali to da sad neko da nekome paralelno mogućnost da radi, pa da se vidi ko je bolji, to je prosto neizvodljivo. Nije moguće ovo kako gledalac zamišlja konkurenciju. Ona se ostvaruje na neki drugi način. Kako se ja ponašam? Kada sam ja bio u prilici da pomognem ljudima, uvek sam pitao da li ti neko radi u javnom sektoru i vodio računa da nisam pomogao nikome ko radi u javnom sektoru ili da nema nikoga ko radi u javnom sektoru. To je jako bitno. Znači, lično sam se uvek držao tog principa. Ja lično smatram da nije pošteno da više članova jedne porodice u ovom trenutku Srbije radi u javnom sektoru, a da imate većinu drugih porodica koje rade u realnom sektoru i ne mogu da nađu nikakav posao. To je nešto čega se ja držim, gospodin može da proveri, u gradu se o tome priča, građanima je to poznato. Što se tiče toplane, to je, mislim, i uticaj na direktora toplane, ja sam još... Da li je mogao gospodin Banđur da ima jače uticaj? E pa pazite, ja sam bio nedavno na jednoj televiziji, jedan gledalac je slično pitanje postavio, uticaj ili podrška direktoru. Znate, pozicija gradskog većnika nije tako lagodna kao što je pozicija ministra u vladi. Većnik ima neku kontrolnu i nadzornu funkciju, ali njegova funkcija je uglavnom savjetodavna i on obaveštava gradsko veće o tome šta se dešava u nekom preduzeću, odnosno kakvi su parametri, rezultati, šta treba preduzeti. Najveće ovlašćenje ima direktor, iza njega nadzorni odbor. I u onom polju plana i programa koji predloži menadžment nadzornom odboru, a on usvoji, pa dalje daju na to saglasnost skupštine i gradsko veće, direktor ima pravo da vodi poslovnu politiku. Recimo, kad su u pitanju zaposlenja u toplanu, od samog početka ja sam bio protiv svih zaposlenja koje je učinio direktor Slobodan Maksimović. I to se zna. Ja to kažem javno zato što se to zna. To je poznato građanima. Ja sam prilikom svake grupe zaposlenja reagovao. Jednom su to bili srodnici onih koji već rade u toplani, njih 11. Ja sam rekao da to nije u redu. On je rekao, znaš šta, ja znam da ti to misliš, ali moje pravo da ih zaposlim. Sledeći put su bila tri pravnika, a mi smo imali strašan pritisak javnosti da smanjimo broj zaposlenih u toplani. Ja sam takođe bio protiv. On je rekao, znaš šta, moje pravo da raspišem konkurs. Za jednog primio je tri. Sada je primio opet neke ljude za koje sam ja saznao u kuloarima, nazvao sam direktora i on mi je priznao. Znači, hoću da vam kažem da mi nemamo naredbodavnu poziciju u odnosu na direktore. Naša pozicija je više savjetodavna. To što se ja pojavljam na televiziji i pričam, ne znači da sam ja neko ko može da naređuje komandu i tako dalje. Ja sam član kolektivnog organa. Gradsko veće donosi odluke, zaključke, rešenja. I većnik kao pojedinac nije u stanju i nema ta ovlašćenja. A da li bi eventualno novi statut grada, izmena statuta, dala veće ovlašćenja gradskom veću da bude kao vlada Srbije, da kaže, stani gospodine, da li možete da zaposliš 20 ljudi? Kome polažeš račune za tih 20 ljudi? Šta su oni doprineli da... Potpuno ste u pravu. Znači, to smo primetili svi koji sedimo u gradskom veću, i gradonačelnik, i zamenik, i svi većnici. Prosto stav gradskog veća je jednodušan, da treba povećati ingerencije gradskog veća u odnosu na javna preduzeća i ustanove. Zašto? Da prvo te ingerencije dovedemo u skladu s onim što javnost od nas očekuje, jer javnost misli da mi imamo mnogo veće ovlašćenja nego što ih imamo. I onda smo mi izloženi udaru kritike javnosti,
a ne neko drugi. S druge strane, mnogo je efikasnije zaista raditi ako gradsko veće kao izvršni organ ima neka veća ovlašćenja, pa će direktori više respektovati politiku gradskog veća, odnosno grada. Jer pazite, mi vodimo računa o celini javno-komunalnog, recimo kad je ta oblast u pitanju, o celini javno-komunalnog sektora u gradu i o celini interesa. Ponekad je to da se od jednog malo uzme na uštrb jednog da se drugom doda, ali je time celina zaštićena. E, onda dolazim u sukob sa partikularnim interesima pojedinih preduzeća i direktora, gde on kaže ja ne dam, ja neću, ja se protivim tome, i vi imate onda problem da realizujete politiku za koju odgovarate građanima. Zato mi smatramo da statut grada treba promeniti u smislu davanja većih ingerencija gradskom veću kao izvršnom organu. Hajde, direktor, boga mi, polaže račune gradskom veću, pa znate s vremena vremena odgovara na pitanja. Šta je bila praksa u Nišu jako mnogo, 20-30 godina, ja ne znam, u svim samo mandatima. Samo trenutak, prosim, 415-0703, ukoliko imate novo pitanje, samo izvolite. Nastavite. To je da direktori, zahvaljujući tome što rukovode preduzećima gde radi po nekoliko stotina ljudi, mogu da zbrinu odbornike, njihove srodnike i tako dalje, i da svaki direktor ima uticaj na određen broj odbornika, na članove nadzornih odbora i da na neki način čuva svoju poziciju. I onda inicijativa gradskog veća može da u određenim situacijama doživi debakl. Zato što direktor sa potencijalom da zapošljava, sa potencijalom da zbrinjava ljude, postaje otuđeni nezavisni centar moći. To je nešto o čemu ja pričam, a što je sirova i surova istina u, da kažem, posleratnoj praksi, odnosno u praksi od kad imamo ove višestranačke izbore, da. Zapravo da, to je to. Prema tome, ovo što smo svi mi primetili u veću i pravac u kom smo naznačili da treba da se menjaju dokumenti grada je nešto što je zaista nužno da budemo efikasniji, brži, bolji. I pravedniji. I pravedniji, da. Još jedna tema, vrlo aktuelna, boga mi uznemiravajuće je bilo ono saopštenje sindikata JKP Gorica o sahranjivanju, o obustavi sahranjivanja, to je trajalo 2-3 sata, brzo su isplaćena dva lična dohotka. Situacija u Gorici, čini se, ja znam da nije je, idealna. Ja znam da je situacija tamo i dalje teška, ali ta situacija je daleko bolja nego što je bila pre izvesnog vremena. Znam da radnici s jedne strane imaju pravo da budu nezadovoljni time što firma njima duguje još 6 zarada najviše. Znači, oni koji nisu tužili firmu, ostali su uskraćeni u ovom trenutku za 6 zarada. Oni koji su tužili firmu, ja mislim da su gotovo sve dobili kroz uplate grada i skidanje blokade. I, kažem, to jeste zabrinjavajuće. Jedan broj ljudi još uvijek nije primio 6 zarada, ali su oni prošle nedelje primili 3 zarade. Jednu u ponedeljak i 2 u sredu ili četvrtak. Primili su 2 prevoza, isplaćene su sva bolovanja i druge prinadležnosti. Osim toga, mi smo radnicima obezbedili besplatan prevoz u 3 letnja meseca, jun, jul i avgust. Pre toga smo na mesec dana davali onu novčanu pomoć koja je negde bila u visini zarade, jer nismo imali pravni osnov da isplatimo zarade. Napregli smo budžetske pozicije do kraja, iskombinovali, zatvorili konstrukciju i prebacili 46 miliona pre koji dan, pre toga u maju 50, pa onda 12 putem pozajmice iz drugih preduzeća. To je negde oko 110 miliona upumpano u Goricu u proteklom periodu. E sad, time nije realizovana celokupna obaveza grada prema Gorici. Mi smo u obavezi da još negde oko 150 miliona uplatimo Gorici u smislu konsolidacije preduzeća i dokapitalizacije, i tada će situacija biti daleko lakša. Sada je Gorica negde u nekoj situaciji gde račun više puta u toku dana uđe i izađe iz blokade, jer imate uplate, ali imate i tužbe radnika koje pojedinačno opet povuku ono što je uplaćeno, pa preduzeće ode u blokadu. Ali to je nizak iznos, to znači varira, u toku dana više puta se prođe ta nula. Šta da vam kažem, mislim da je potrebno još malo strpljenja sa strane radnika, jer je očigledno da je gradonačelnik čvrsto rešen i da je gradsko veće čvrsto rešeno da što pre
čim prije, što bi rekli, izvuče preduzeće iz krize. Mi ne možemo da uplatimo 150 miliona bez naredne sednice Skupštine grada, gde ćemo, ali ne ove konstitutivne, nego one sledeće, gde ćemo stvoriti poziciju za koje ćemo to prebaciti. U protivnom, gradonačelnik i svako ko uplati novac učinit će krivično delo. Znači, nije da mi nećemo, mi prosto moramo da stvorimo pravni osnov. Volja postoji, odluka je doneta, u okviru onoga što je moglo da se iskombinuje u budžetu, mi smo prebacili koliko smo mogli, računam ipak da su tri plate tokom ove nedelje, nešto, da su dva prevoza, nešto, i da prosto radnici imaju jasan signal sa naše strane, da ćemo mi to. E, na kraju ispade da za pojedine radnike da je bolje da su tužili sobstvenu firmu, pre bi naplatili nego da čekaju. To je onaj moment koji su vrlo često pominjali. Ali to je tragedija da radnici nisu tužili sobstvenu firmu. Mi bi iz ovog problema odavno izašli, već početkom godine. Ali te tužbe koje su napravile jedan lavinski efekat i gubitak od 140 miliona, napravili su potrebu da se napravi nov program, da se to usvaja na većoj skupštini, da se sad pravi rebalans budžeta, i ako se sa tužbama bude nastavilo, ni ovo neće biti dovoljno. Ali ja sam optimista, gledao sam neke najnovije podatke i vidim da se radnici Gorice uzdržavaju uglavnom kada su u pitanju tužbe za martovsku zaradu. I jeste ovo signal da će da se ispoštuje to. E sad, još jedna tema uoči, ajde kažemo, novog gradskog veća, nove stare skupštinske većine, sve to. Vrlo često se govori o privatnom javnom partnerstvu. Da čujemo vaš stav o tome, naročito kada reče o komunalnoj delatnosti, odnosno smeće, iznošenje đubriva. Javno-privatno partnerstvo je pozitivna stvar. Ja na to gledam pozitivno, gledam kao na način ili jedan od načina da se svež novac upumpa u komunalni sektor grada. Pitanje je samo šta može biti predmet javno-privatnog partnerstva, odnosno koje oblasti, koje delatnosti. Ne mogu sve delatnosti biti predmet, niti se, da kažem, svi segmenti svih delatnosti mogu poveriti privatnom partneru, ali nešto može. I u svetu i kod nas već je, da kažem, zaživela praksa da se tretman i odlaganje otpada predaje privatnom partneru, a da sakupljanje i transport ostaje lokalnom operateru. Što to znači u našem slučaju? Da će Medijana ili da bi Medijana radila sve što radi do sada, osim posao na deponiji. Znači, tamo na deponiji otpad preuzima neko drugi, tretira ga, izvlači energetsku vrednost i deponuje ga primenom nekih savremenih tehnologija i tako dalje, koje zahtevaju velika ulaganja, znate, po više desetina miliona evra pa do 100-150 miliona evra potrebno je uložiti u takvo postrojenje. I sad to ne možete sami... Grad nikako neće moći. Ne možete sami, potrebno je putem javno-privatnog partnerstva, koncesije i tako dalje. I ono što je bitno, da u tom JPP-u ugovor bude dobar, da ugovor štiti interes grada Niša, odnosno građana Niša, odnosno, da kažem, javni interes. To je jako bitno kako se sačinjava, odnosno kako izgleda taj ugovor, a samo javno-privatno partnerstvo je jedna jako pozitivna stvar. Da, u ostalom mi imamo primere, Leskovac, Prokuplje, ostali gradovi Srbije, pa možemo ono što je negativna praksa iz tih, ajde kažemo, dogovora i saveza da uzmemo u obzir, pa da izbegnemo sve to. Već postoji obaveza svih da otpad ne bacaju, ne odlažu na deponiju kao na smetlište, nego da to rade na jedan od savremenih načina, a to zahteva određena sredstva, određena ulaganja. Ako nemate pare da uložite, ako su vam krediti skupi, ako vam je to na neki način jeftinije putem JPP, onda se treba opredeliti za javno-privatno partnerstvo. To je sasvim logično. Mi imamo jedan takav pokušaj koji je važeći, to je izgradnja centra Keleš, što radi RRA. U pitanju je drugi ponovljeni poziv koji baš nešto nije uspeo i sada se ide u neki pregovarački postupak. Da li je otvoren ili zatvoren, ne znam, ali to nije ni važno, to znaju oni koji se time bave i koji to trebaju da rade. I ukoliko to bude urodilo plodom, mi ćemo imati ovaj jedan takav ugovor. Ako ne bude, ponovo ćemo, ponovit ćemo. Ali svi su izgledali da bi trebalo da ide u tom pravcu. Već smo odgovorili na pitanje Nikole, šta će biti sa ostalim zaradama u Gorici. Dakle, očekujemo novu sednicu gradskog veća, gospodin Banđur. Ne, očekujemo novu sednicu Skupštine grada odmah iza konstitutivne, na kojoj će biti usvojen rebalans. Rebalans će obezbedi poziciju sa koje ta sredstva mogu da budu isplaćena. U protivnom, sve drugo je krivično delo i mi nemamo prava da prebacimo te pare. Kako vidite, hajde kažemo, politiku grada u nekom budućem periodu? Pomenut ćemo naravno i aerodrom i o iznenadi u nedelju, neka iznenađenja. Mogu da vam kažem da aerodrom nešto najprijatnije što se desilo u ovom mandatnom periodu. Setite se samo situacije
pre 4 godine i sada imali smo jednu liniju prema Podgorici, pa su tamo bila neka duga čekanja za putovanje ka ostalim destinacijama. Sada imamo više linija, da kažem više od 10-15 linija po vrlo povoljnim cenama. Aerodrom ne zahteva ona sredstva koje je ranije dobio od grada, on zahteva sve manje subvencije i subvencije se ne daju prevoznicima, što je bitno, nego se daju samo aerodromu za njegovo funkcionisanje. One su jako male u odnosu na onaj trošak ranije. Ranije, recimo, za 4 godine trošak iznosio 5 miliona evra. Mi smo plaćali prazne avione koji lete i vraćaju se iz Podgorice. Sada je to u znatno manjem obimu i drugačije. Dalje, prevoz, javni gradski prevoz, izuzetno. E, pa bilo je šale u jedno vreme. Manje subvencije, ne dugujemo prevoznicima. Mi smo zatekli stanje sa više stotina miliona duga u javnom gradskom prevozu. Tržnica je stala na noge. Parking servis je stao na noge. On je sada preduzeće koje pozitivno posluje. Samo je potrebno malo usaglasiti politiku. Mislim da su prestrogi u nekim situacijama. Mislite na pauk službu koja deluje izvan zone? Da, ona je prestroga u nekim situacijama. Ajmo samo trenutak, imamo još 5-6 minuta vremena, 415-0703, ukoliko imate pitanje, govorimo o... Hej, dobro je sada, ukoliko želite nešto predložite gospodine Banđuru, samo izvolite, jer nas očekuje vrlo brzo, kažemo, nova politika gradskog veća. Da se vratimo na parking servis. Pa evo, parking servis, kažem, to je jedno uspešno preduzeće, znam da je pre 4 godine imalo veliki dug i kredit. Kada je direktor Janković to preuzeo, on je primenio određene mere, preduzeće je izišlo iz kredita, iz duga, pozitivno posluje. Naravno, jedan deo prihoda se ostvaruje putem podizanja vozila. Mislim da samo tu treba naći pravu meru i da to preduzeće takođe može da bude nešto čime ćemo ili jeste nešto čime se dičemo. Ono što je bitno, ova vlast je započela proces prečišćavanja, odnosno projekat prečišćavanja otpadnih voda. Gradimo kolektore, izgradit ćemo postrojenje, već je završen idejni projekat u saradnji sa ministarstvom za postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda. To je nešto što će naredna gradska administracija sigurno morati da odradi i ukoliko bude sada pozitivno završen ovaj pregovarački postupak u vezi deponije Keleš, morat će i to da završi ili će ponoviti postupak i izabrati izvođača. Znači, u svakom slučaju, prerada otpada i prečišćavanje otpadnih voda je nešto što ćemo morati da uradimo u naredne, da se time pozabavimo u naredne 4 godine. Naravno, u sve ostalo, prelazak na LED rasvetu, bolje saobraćajnice, bolju kanalizacijonu mrežu, da pokušamo da odvojimo atmosfersku od fekalne kanalizacije itd. Dobro jutro! Htjela sam da vas pozdravim. Zahvaljujem vas, slušamo vas. I vašeg gosta. I htjela sam da vas zamolim da li bi vaš gost imao malo vremena i da kaže kad da primi stranke u svom kabinetu za realizaciju nekih programa. Imate neke programe, ali tako, koji biste... Ne. Htjela bi da nešto se konsultujem s njim i da ovako... Pošto sam mnogo puta pokušavala, nisam uspela da dođem do... Evo sad ćemo da se dogovorimo. Sve zavisi na koji način je gledateljka pokušavala. Zahvaljujemo, ostavite broj telefona, neki kontakt. Sve zavisi na koji način je pokušavala. Ako je pokušavala preko službe koja prima građane, oni to nekako malo zakomplikuju, pa se tu čeka. Obično ljudi dođu do portirnice, onda oni zovu moju sekretaricu sa portirnice, ona me obavesti da me neko čeka i ja nikad nisam vratio građanina koji je došao da se poželi na nešto. Tako da svakog primim jer prosto želim da upoznam osobu i da vidim kakav problem je. Ostavit će nam broj telefona, mogu bi danas sutra da primite, saslušate. Naravno, ja to vrlo brzo. Eto, dogovoreni smo se, smatramo da je dogovoreno. 415-0703, imamo vremena za još jedno pitanje. LED rasveta, krenulo su u jednom trenutku sa tom LED rasvetom pa se stalo, a znamo da bi to bila velika ušteda. Imamo deonice u gradu, da kažem, imamo ulice ili delove grada gde se klasična rasveta zamenjuje LED rasvetom. Mada čitav projekat zahteva dosta sredstava, sad to može da se uradi takođe preko javno-privatnog partnerstva, odnosno preko ESCO projekata, Energy Saving Company, znači kompanija koja se time bave energetskim uštedama.
vidjet ćemo. Evo još par pitanja. Goran kaže da li bi ti računi za grejanje mogli da budu manje komplikovani, da bi u svakom trenutku to znali. Odlično, ja sam baš poneo neke račune za grejanje. Imamo još jedno pitanje, ajmo prvo ovo kratko. Da li se očekuje nastavak biciklističke staze prema Niškoj banji? Ja to ne znam, jer to nije moja oblast, ne bavim se time. Znači, iskreno moram da kažem da ne znam da se ne bavim tim. E, kad su u pitanju računi, želim da vam pokažem koliko su naši računi zapravo jednostavni, samo ih treba pogledati. Ništa drugo. Znači, ovo je januarski račun jednog našeg korisnika. Sad ćemo uskoro da vidimo. Pazite, januarski račun i ovde na računu imate variabilni deo i fiksni deo. Fiksni deo... Samo trenutak da se to lepo ukadrira, a mi ćemo, među onom, sačekajte samo minut, uključit ćemo vas da vidimo ovo lepo. Imate variabilni deo i fiksni deo. Ova dva reda. Fiksni deo je isti tokom svih 12 meseci. Variabilni se razlikuje. Ono što potrošite u 6 meseci, plaćate u 12 rata i zato te rate moraju da budu nejednake, zato što i potrošnja tokom 6 meseci nejednaka. Ovo je recimo januarski račun. I ovde se vidi da je korisnik platio 771 kilovat, a iza imate na poleđini računa, što je kod mene posebna stranica, ovde piše u tabeli da je potrošio 1286 kilovat sati u januaru, a platio je ono što sam rekao malo čas, onu brojku. I to je 4092 dinara. Ostalo mu je da plati 2728. I to je majski račun. Znači, majski račun nije nikakva novina, nije nikakva nova izmišljotina. Ko je pogledao poleđinu januarskog računa, on je mogao da pročita koliko će platiti maja meseca. Jer pored ove tabele, vi imate i tekstualnu tabelu, gde se kaže da u januaru plaća 60% potrošnje, a da ostatak januarske potrošnje plaća maja meseca. Onaj ko čita račun, ne može da kaže da mu je račun nejasan. Mi smo ranije mesecima primali primedbe korisnika na prethodni algoritam koji je zaista bio loš. I sve to što su primedbe korisnika bile, mi smo ugradili u nov algoritam. A šta to znači? Nama snabdevač ispostavlja fakturu od prvog do prvog. Mi znamo po kojoj ceni je prodao gas. Cena energije je srazmerna ceni gasa. Mi odmah znamo koliki je variabilni račun korisnika u januaru. 60% plati odmah, 40% dinarskog iznosa mu ostavljamo za maj. Februarski, po istom principu, martovski, po istom principu, april ide sam za sebe, jer traje 15 dana grejni period. A pogledajte sad februarski račun. Gorane, obratite pažnju na ove stvari. Sačekajte, vrlo brzo ćemo da vas uključimo u program. Pogledajte sad majski račun. Evo, da vidite račun za maj tog istog korisnika. Znači, ostatak 514 kWh je ovde naznačeno gde je variabilni deo i tabela je bitna iza, koja kaže, januara je potrošeno 1286 kilovat sati. Ovoliko je iznosio deo za januar 60%, 3931, ostalo je 2621 za maj. Nešto je smanjeno zato što je cena nešto malo nekoliko para korigovana dole, pa su iznosi smanjeni. I to što je ostalo za maj, evo vidite, ja sam crvenom linijom ovde prevukao, upisano je u tabelu za maj. Priča da su računi 2-3 puta povećani posle izbora, je najobičnija glupost, zato što su ti računi bili poznati još februara meseca. E sad, koliki će biti junski račun? Ljudi znaju, mogu da vide na februarskom računu. Znači, ako okrenete, samo da se sad ovde snađem, ovo je februarski račun, evo vidite, 29. februara izdat, evo pogledajte ovde, imate potrošnju u februaru 706 kWh ukupnu, platit će 2186 dinara februara i ostaje mu 1457 dinara variabilni deo za jun. To je variabilni deo. A uvek ima onaj fiksni deo koji ide plus, dodaje se na ovaj variabilni. Tako da, sve piše, samo ko čita i ko hoće da čita. Mi smo na ovaj način izbjegli onu primedbu korisnika da mešamo kilovat-sate po različitim cenama. Sada, od prvog do prvog, Jugorosgas nama fakturu, mi znamo cenu, tolika je cena toplotne energije, puta broj kilovat sati i onda delimo novčani iznos na dva meseca. Vrlo prosto. Jasno. Dobro jutro. Halo, dobro jutro. Dobro jutro, pozdrav tebi i gosti. Zahvaljujem, izvolite. Htio bih da pitam kako će umanjiti račun za socijalno ugroženih
dobio sam rešenje na 3400-700 kilovata. Ja sam po kvadraturi, zvao sam to planu, zvao sam objedinjenu naplatu, ne znaju kako da mi umanje te pare. Znaju kako da umanje, oni to moraju da umanje po broju članova domaćinstva, pri čemu je broj članova domaćinstva vezan za broj kilovat sati koji se otpisuje korisniku. Pa imate jedan član domaćinstva je bilo 200 kilovat sati, od 2 do 3 250, od 3 4 300 i 5 6 članova 350. Mislim da je to bilo kilovat sati. Sada vi imate, evo gospodine Bađo, i vi to skinete. Sada vi znate i dali ste čoveku odgovor da to može na taj način. Da li bi bilo logično da vi pozovete ovog gospodina? Molim vas, recite mi ko je vama u toplani dao odgovor da ne znate kako da umanjite račun. Pa on kaže, taj i taj gospodin, pa vi pozovete tog i tog gospodina, pa zajedno sa direktorom kažete, pošto vi niste mogli da pružite građaninu adekvatan odgovor, smatramo da na toj poziciji ne može da budete. Pa ćete drugom sistematizacijom, ok, sada ćete na mesto niže, pa kad naučite to što treba da date odgovor čoveku, naučite osnovu materiju sa kojom vladate, onda ćete doći na tome. Dakle, odgovornost. Vi ste potpuno u pravu, ja sam za to da direktori kontrolišu svoje zaposlene, da od njih traže da budu savesni i da povremeno, kad uoče da postoji neki nedostatak, da ljudi malo pomere, razumete. Znate, kad direktor mesecima, godinama ništa ne menja u nekoj službi, a vidi se da služba ima propuste u radu, onda tu nešto ne valja, tu nešto ne funkcioniše. Meni se dešavalo da vrlo često dođu korisnici kod mene u gradsko veće, a da recimo nisu uspeli da dođu do direktora ili rukovodioca nekog preduzeća koji će da im objasni račun za komunalnu uslugu, što je nedopustivo. Primao sam čitave delegacije, primao sam čitave ulice. Dođu do mene kaže, lako dođu i kažu, pa čekajte, mi smo došli do vas, ne možemo da dođemo do nekog direktora ili do nekog rukovodioca, korisničkog sektora i tako dalje. To je zaista za kritiku, ja obično u tim situacijama kritikujem direktore, ali oni su ti koji odgovaraju za svoje zaposlene i prema njima primenjuju disciplinske i druge mere. Ja bih želao, gospodin Banđur, ovo što ste pričali, ovo što su planovi za neku novu, ajde kažemo, i stratešku politiku grada Niša, ali lokalnu, komunalnu. A moram da vam kažem još i ovo, ne samo kad je u pitanju komunalna politika, pouzdano znam da je vlada Srbije, da je premijer Srbije čvrsto rešen da naredne 4 godine budu 4 godine velikih investicionih ulaganja u Niš. I Niš će po tome biti, da kažem, prepoznat u čitavoj Srbiji. Niš, jug i jugoistok Srbije. Evo, pratili smo i posetu kineskog predsednika, pa što kažemo, nije mala stvar da predsednik jedno od najvećih svetskih sila poseti Srbiju, ali ne usput, znate ono, kako to ranije biva, na putu do tog i tog sedišta gde će se održati summit, svratio predsednik tu i tu, već je ovo baš namenska poseta Srbije, nešto što je za respekt. Ovo je velika stvar, tako je, velika stvar. Ajmo još jedno pitanje za kraj ovog našeg razgovora. Halo, dobro jutro. Dobro jutro, Žive. Ponovo ja za račun. Može, može. Ja sam dobio rešenje koliko kilovata mi se treba umanje. 700 kilovata. U iznosu dinara 3940, to je oko 4000. Ali ja po kvadraturi plaćam. Znači, meni se treba umanje taj svota novac po kvadraturi. I oni ne znaju da mi objasne, ovi iz toplane tako reći nemaju. A imam rešenje, uverenje koje sam dobio. To je vrlo jednostavno. To zaštiti mi kupati. To je vrlo jednostavno, nezavisno da li plaćate po kilovat satu ili po kvadraturi. Vi ste dobili umanjenje za određen broj kilovat sati, odnosno određen novčani iznos. I oni će vama sa računa skinuti novčani iznos, oduzeti od vašeg zaduženja. Taj novčani iznos, nezavisno koliko vi imate kvadrata. Mi nismo primenjivali posebnu metodologiju za one koji plaćaju po kvadratu i za one koji plaćaju po kilovat satu. Jednostavno, kriterijum je bio broj članova domaćinstva, odnosno broj kilovat sati po članu domaćinstva. Tako da, nezavisno po kojoj ceni, po kojoj metodologiji vi plaćate, vama se oduzima od zaduženja novčani iznos. I oni to moraju da znaju. Gospodin Banđur, sledi jedna priča o jednom rođendanu zooplaneta iz Niša, puno posla za te divne ljude. E sad, kažu, nikad zmija više, pa nije tako, zmije od uvek bilo. E sad, da li se o tome priča sada više nego pre, to je činjenica. Činjenica je da ti ljudi rade dobar posao i možda ne bi bilo loše sa njima napraviti neki ugovor o privatnom javnom partnerstvu. Ja sam upoznao te ljude pre 4 godine i preporučio sam
JKP Medijani da sarađuje. Mislim da nešto mnogo nisu napravili, ali u svakom slučaju znam da sam i lično se založio na kolegijumu veća da oni dobiju određen ugovor sa gradom preko projekta, kroz upravu za privredu, odnosno preko uprave za privredu, i mislim da je bilo da je grad pokušao njima da se revanšira za to što čine za sve nas putem nekih projekata. I mislim da zaista njima i u budućem periodu treba pokloniti pažnju, ali veću pažnju, i više ih nagraditi za ono što za sve nas rade. Zahvaljujem na razgovoru. Hvala. U nastavku programa Rođendan zvao planeta. Evo, lepe slike i lepe priče. Budite sa nama, očekuje nas još mnogo, a nadamo se i verujemo, zanimljivih programskih sadržaja. I hvala što nas gledate i što se javljate.